Potomci ratnika Gvozdenog puka Topličkog i Mačvana okupili su se 8. septembra na Limanskoj aldi u Badovincima da obeleže sećanje na dan kada je 26. augusta 1914. datum je 26. august po starom kalendaru, srpska vojska u bitki na Drini izvojevala je pobjedu nad nadmoćnom austrougarskom vojskom koja je posle cerske bitke započela novu ofanzivu na Srbiju. Služen je parastos poginulim borcima, brojne delegacije su položile vence ispred Gvozdenog krsta koji je simbol junaštva drugog topličkog pešadijskog puka, knjaz Mihajlo, poznatog kao Gvozdeni puk. Njihova hrabrost i požrtvanost su vrednosti koje su oduvek odlikovale srpsku vojsku. Na spomen obeleže vence su položili delegacija Ministarstva za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja na čelu sa državnim sekretarom Miodragom Kaporom, predstavnici Vojske Srbije, delegacija Ruske federacije na čelu je bio akademik Sergej Baburin, načelnik upravnog okruga Vladan Krasavac, delegacija Topličkog upravnog okruga, predstavnici Skupštine opštine Kuršumlija, udruženje Gvozdeni puk, delegacija opštine Bogatić na čelu sa predsjednikom Milanom Davnjanovićom, predstavnici mesne zajednice Badovinci, udruženje ratnika Srbije, udruženje ratnika Bogatić, Subnor Bogatić, predstavnici udruženja Prizren i udruženje potomaka ratnika Gvozdenog puka i Sremske Mitrovice na čelu sa Zoranom Đorđevićem. Zoran Đorđević, potomak ratnika drugog topličkog Gvozdenog puka i danas kao i prethodnih godina izrazio je zahvalnost što je ostvarena saradnja sa Mačvanom i što će i mlađe generacije biti upoznate sa besmrtnim delom Gvozdenog puka koji je ispisao zlatne stranice srpske istorije. Zoran Đorđević je zaslužan za obnavljanje sećanja na stradale junake ove velike bitke. Bratski odnos Topličana i Mačvana u Prvom svjetskom ratu nastavljen je ovdje u Badovincima. Organizatori su dodelili blagodarnice zaslužnim, koje su uručene Sergeju Baburinu, predstavniku Ruske federacije, i Slobodanu Đorđeviću, koji je dobrovoljno učestvovao u izgradnji spomenika. Thank you.
Poštovani, u ime mesne zajednice Badovinci opštine Bogatić, želim da vam se zahvalim što ste došli da date poštu palim ratnicima Gvozdenog puka, koji su na Limanskoj adi pre 108 godina pobedili neprijatelja, sačuvali Srbiju i Mačvu. Vama, gospodo, želim lep boravak u Badovincima, a ratnicima Gvozdenog puka veću slavu. Slava im. Slava. Molim državnog sekretara, ministarstva za rad i boračka pitanja, Miodraga Kapora, da se obrati skupu. Poštovani predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, časni oci Srpske pravoslavne crkve, uvaženi predstavnici Ruske Federacije, poštovani zvaničnici Mačvanskog okruga, Mitrovice, Šapca, Bogatića, dragi saborci i predstavnici boračkih udruženja i udruženja za negovanje tradicija, dragi domaćini, građani Bogatića, braćo i sestre. Drugi pešadijski puk prvog poziva od vremena svog formiranja 1912. godine bio je uvijek poseban i zbog svojih zasluga u narodu prozvan je Gvozdenim pukom. Od rata sa Turcima 1912. godine Gvozdeni puk su činili Topličani, Jablaničani, Pustorečani i Zaplanjci, ali i pripadnici drugih krajeva nastanjenih Srbima. Neprijatelj, kad bi saznao da ispred njega drugi Gvozdeni puk, zadrhtao bi i hvatala bi ga panika. Znao je da ovaj srpski puk u borbu ide do kraja, samo za pobjedu. Trećega nije bilo. Od njega su se naročito plašili Bugari. 1913. godine na Bregalnici, koju je srpska vojska hrabro i smelo dobila, drugi puk je krenuo u juriš i čula se povika bugarskih vojnika: "Begajte, begajte, ide tori železni, ide ludi puk." Drugi Gvozdeni puk u svim borbama i velikim bitkama borio se sa velikim požrtvovanjem, upornošću i strajnošću. Bio je u stanju da je po cenu najtežih gubitaka do zadnjeg časa brani položaj i prelazi u juriš i onda kada bi svaka druga vojska počela da odstupa. Skoro svaku borbu završavao je silovitim jurišem i borbom na bajonet. U tome je Gvozdeni bio bez premca. Nažalost, veliki broj ovih hrabrih vojnika nikada se nije vratio svojim kućama. Većina je izginula na bojnom polju. Skoro svi oni prešli su surova bojišta Srbije, gudure Albanije, krvavi Solonski front i delili sudbinu srpske savezničke vojske. I zato je u ovom proslavljenom puku bilo najviše junaka i najviše nosilaca Karađorđeve zvezde sa mačevima, najviše ratnog odlikovanja Srbije, ali i brojnih najviših savezničkih odlikovanja. Pored ovih svima poznatih borbi Gvozdenog puka, Gvozdeni je učestvovao i u velikom broju bitaka koje nisu zabeležene i koje nisu poznate široj javnosti. Tim pre je ovo naše današnje okupljanje i sećanje na noćnu krvavu bitku na Drini i značajnije i važnije. Danas ne odajemo poštu i priznanje samo borcima Gvozdenog puka za ovu bitku, već za sve ono što je Gvozdeni puk uradio u svom postojanju, da bi srpski narod ostao ponosan i slobodan i kako bismo mi danas živjeli u toj slobodi koju su nam oni izvojevali i podarili. Naši slavni preci nas obavezuju da ne zaboravimo da su ovim prostorima napredovali, osvajali, uništavali i Turci, i Austro-Ugari, i Nemci. I zajedno sa svojim satrapima i saveznicima pokušavali da nam oduzmu našu zemlju, da nam oduzmu našu slobodu i da ne zaboravimo da su odbrani
te svoje i danas naše slobode, oni platili najveću cenu, dali su svoje živote. Zato smo dužni da pamtimo i uvijek i na svakom mestu odajemo zahvalnost našim slavnim precima za njihovu žrtvu i za slobodu koju mi danas živimo. Pored toga, vrlo važan zadatak jeste velika borba protiv revizionizma, menjanja istorije i vraćanja neonacizma na istorijsku scenu. Svedoci smo da se posljednjih godina sistematski pokušavaju podešavati, iskrivljivati i menjati stvarni događaj i činjenice iz istorije. Od žrtava se pokušavaju napraviti krivci, od krivaca pokušavaju se napraviti žrtve. Koncentracioni logori ili fabrike smrti se prikazuju kao radni logori, a jedini koncentracioni logori za decu, jedini koncentracioni logori u svetu, pokušavaju se predstaviti kao prihvatilišta gdje su srpska deca, citiram, ljubavlju i brigom hrvatskih katolika spašena od smrti i preživjela teške ratne prilike. Zatvoren citat. Nastoji se Gebelsovom parolom da 100 puta ponovljena laž postaje istina promijeniti ono što se u istoriji desilo. I zato je naša obaveza da na isti način odgovorimo, da 100 puta ponovimo istinu da bi ona ostala istina. Moramo pamtiti da su na ovom prostoru i u prvom i u drugom svjetskom ratu agresori, Austro-Ugari, Nemci, itekako koristili hrvatske jedinice koje su sa zadovoljstvom predvodile kaznene ekspedicije činjenjući najstrašnije zločine. Upravo jednu takvu ozloglašenu jedinicu, 79. regimentu Ban Jelačić, ovdje, u ovoj bitci, na ovoj reci, razbio je i desetkovao naš slavni Bozdeni. Nažalost, i u velikom delu demokratskog svijeta, tendencije prihvatanja fašizma i neonacizma nailaze na plodno tlo. Tokom donošenja rezolucije koju je predložila Ruska federacija o zabrani veličanja fašizma i neonacizma u Ujedinjenim nacijama, protiv rezolucije, znači eksplicitno protiv rezolucije, glasali su i Amerika, i Kanada, i Australija, i sve zemlje Evropske unije. Ovo nas mora zabrinuti i biti signal da se mora što više i organizovanije raditi na daljoj edukaciji i promovisanju tradicije i istorijskog sjećanja, pre svega kod omladine i dece. Srbi su spremni na razgovore, na mirno rješavanje svih problema, na zajednički život i saradnju sa svima, ali nisu spremni da budu poniženi, osramoćeni, niti da im se dira sloboda, teritorijalni integritet. Ako se sve to ne može ostvariti na miran način, mi svakako nećemo osramotiti naše pretke, pogotovo ne ove iz Gvozdenog puka, ali nećemo ni ostaviti sramotu našim potomcima, ovoj deci i deci njihove dece. Sa jasnim znanjem o našoj slavnoj prošlosti, mi danas treba da budemo okrenuti budućnosti, da se borimo za bolji život svakog građanina Srbije i da se nadamo da ni mi, ani naši potomci neće biti u prilici da se za slobodu i teritorijalni integritet borimo oružjem. Ali zato nam za sve ove borbe koje su pred nama ostaje da se borimo svojom čašću, poštenjem, znanjem, radom i vaspitanjem. I da se nadamo da ćemo za ove borbe imati zajedništvo, snagu i energiju onako kako su imali naši slavni preci kada su ovdje, stavljajući svoju glavu na oltar otadžbine, hrabro ginuli za našu slobodu. Neka je večna slava svim precima koji su Srbiji i srpski narod postavili
na pijedestal slobodarskih naroda svijeta, a posebno našim slavnim precima iz drugog Gvozdenog puka. Živjela Srbija! Ruske federacije, velikog prijatelja Srbije, akademika Sergeja Kaburina, u svijetu obratu skupu. Уважаемый господин государственный секретарь, дорогие приятели, братья и сестры, я думаю, это можно не переводить. Для меня великая честь быть сегодня здесь, в месте, где хранится память о сербских героях. Велика мне честь, что я danas ovde, где se čuva sećanje на srpskih heroja. Мы, Россия и Сербия, сражались в двух мировых войнах против зла, против фашизма, нацизма, против уничтожения в человеке человеческого. Мы, Русы и вы, Сербии, боролись мы в светских ратовима и в первом, и в другом против фашизма, нацизма и всех остальных tih zlih pojava koje su pretile čoveku i čovečanstvu. I nam всегда придавала сил память о наших великих предках, память о тех героях, которые во время Первой мировой, Второй мировой проявили чудеса героизма, пожертвовали жизнью, чтобы мы могли жить. I uvek nam je snagu davala taj heroizam naših predaka koji su se borili za slobodu i to nam je davalo snagu da živimo. Сегодня Сербия переживает страшное давление Запада, который пытается вовлечь ее в дела тьмы. Sada se Srbija bori sa jakim pritiscima Zapada koji pokušavaju da je uvuku u tamu. Мы должны осознать, что мир не просто изменился принципиально. Сегодня речь идет не о защите лишь суверенитета наших народов. Сегодня речь идет о спасении души каждого человека и души народа. И сада се овде не говори само о одбрани суверенитета наших држава, већ се говори о томе да се одбране људске душе од непријателја. Я не преувеличиваю. Ведь для сербов, для русских принципиально важно, чтобы каждый человек имел отца и мать, а не родителя номер один или родителя номер два. Чтобы у нас семья была оплотом красоты, добра и чести. И сада се нарочито боримо да сваки човек има родителје, такве отца и мајку, а не родителја број 1 и родителја број 2. И уопште заступамо одбрану породице и фамилије. Когда мы вспоминаем героев Первой мировой войны, мы вспоминаем, как рождалось русско-сербское братство в борьбе того разрушения, которое несли страны, возомнившие себя оплотом Европы. U stvari, kada govorimo o herojima Prvog svjetskog rata, mi govorimo i o začetku odnosa između Srbije i Rusije i kako smo mi branili svoju otadžbinu. U každого поколения бывает своя война. Моя война началась, когда я был солдатом в Афганистане. Продолжилась, когда пришлось заниматься миротворческими миссиями на Кавказе, на Ближнем Востоке, в Боснии и Герцеговине, в Косово.
Svako pokolenje ima svoj rat. Moja ratna misija je počela u Afganistanu, a zatim se proširivala kroz Kavkaz, Bosnu i Hercegovinu, Kosovo. Но рубеж, рубеж, границу добра и зла человечество переступило во время агрессии НАТО против Югославии в 99-м году. Али границу, шта је то у ствари људски и где се граничи са човечанством зло, то је било у НАТО агресији 99-те године на Србију. И однополярный мир, который постарались навязать, когда Соединенные Штаты Америки и их сателлиты во всем правы, а все остальные всегда виноваты, этого однополярного мира больше не будет. А такого однополярного света, у коме су Америка и нени сателлиты увек у праву, а сви други нису, такого однополярного света више неће бити. И сегодня... У памятника сербским героям Первой мировой войны мы своему сердцу даем слово, что будем верны их подвигу и их заветам. И сада край овог споменика сербским героима мы сердцем даемо заклетву, да ћемо бити верни њиховим подвизима. Мы не должны допустить, чтобы их жизни были пожертвованы напрасно. Мы, потомки героев, должны достойно продолжить их дело, защищая суверенитет Сербии, суверенитет России и правду в мире. И мы, как njihovi потомки, не смеем дозволить, да njihova жертва будет uzaludna. I moramo braniti suverenitet Srbije i Rusije kao što su i oni brani. Ja хочу обратиться к потомкам сербских героев, которые здесь сражались в Первую мировую войну. Спасибо вам за ваших предков. Sada ću da se obratim potomcima heroja i reći ću vam samo hvala vam za vašu borbu. No, давайте вместе сделаем так, чтобы наши потомки смогли продолжить дело дедов. Hajde da uradimo tako da naši potomci mogu da produže ono što su radili dedovi. Живели Сербия! Молим начальника Мачванского округа, господина Владина Красавца, потомка ратника и великого рата, да се обрати Скупству. Poštovani prijatelji, dragi gosti, braće i sestre, Mačvani i Topličani. Čast mi i zadovoljstvo da u ime Mačvanskog upravnog okruga i svoje lične ime danas u Badovincima na mestu gde je pre 108 godina izvojevana jedna od najvećih pobjeda srpske vojske između Cerske i Kolubarske bitke, a koja je bila inspiracija za nastanak kasnije večnog marša na Drinu od Stanislava Biničkog. Ratni događaji koji su Topličane i Mačvane stavili na pijedestal gotovo besmrtni, bio je nažalost preko 100 godina zaboravljen. Zahvaljujući potomcima učesnika bitke, prvenstveno gospodinu Đorđeviću, zatim meštanima mesne zajednice Bradovinci, članstvu opštine Bogatić Vojsci Republike Srbije, obnovljeno je sećanje na ove naše stradale junake, junake ove velike bitke. Bratski odnos Topličana i Mačvana u Prvom svetskom ratu nastavljeni ovde u Bradovinci. Na ovom divnom spomeniku, gde prijateljstvo negujemo i danas, a gde ovaj spomenik naše zajedničke ljubavi čuvamo od zaborava. Jedan odličan odnos
Mačvanskog i Topličkog upravnog okruga, ali i bratinjenje grada Prokuplja sa opštinom Bogatić predstavljaju nastavak jedne tradicije započete još u ratnim danima Velikog rata, ali predstavljaju i najveću snagu naše današnje Srbije. Upravo ta snaga, ali i snaga naše socijalne, društvene i nacionalne svesti i odgovornosti daju garanciju da će u ovim teškim vremenima naša Srbija biti još jača i moćnija. Neka je večna slava i hvala svim postradalima noćne bitke na Drini u Prvom svjetskom ratu. Neka je večna slava postradalima tokom svih ratova koje naša država vodila. Živeo srpski narod, živela Srbija! Predsednika Skupštine opštine Bogatić, domaćina i suorganizatora obeležavanja 108. godine pobede Milana Damjanovića da se obrati Skupštini. Dragi prijatelji, dame i gospodo, braćo i sestre, Mačvani i Topličani, naša otadžbina je kroz istoriju spoznala koja je cena slobode i mira i kad stojimo ispred ovog spomen obeležja, čuvamo svetlu uspomenu na herojska dela, junačke podvige i podnetu žrtvu srpskog vojnika. Danas odajemo počast i poštovanje za Mačvane i Topličane koji su dali ono najvrednije za slobodu ponosnih potomaka, svoje živote. Njihova hrabrost i požrtvovanost su vrednost koje su oduvek odlikovale srpsku vojsku. Suprotstavljajući se višestruko nadmoćnijem neprijatelju, bez ustezanja i povlačenja na ovom istom mestu 8. septembra 1914. godine izvojevali su istorijsku pobedu za srpski narod u Velikom ratu. Zato imamo obavezu, čast i zadovoljstvo da od zaborava sačuvamo noćnu krvavu bitku na Drini, na Limanskoj adi u Badovincima. Da se okupljamo i podsjećamo na heroizam slavnih predaka i mlađim naraštajima koji dolaze, prenosimo značaj pobede istinskih vrednosti. Moramo da imamo za cilj da danas budemo bolji i jači nego što smo bili juče, ali nešto slabiji nego što ćemo biti sutra. Da donosimo i primenjujemo ispravne i hrabre odluke kao što su to činili ljudi kojima danas odajemo poštu. Neka im je večna slava i hvala. Živela sloboda, živela Mačva, živela Toplica, živela Srbija. Molio bih vas da minutom ćutanja odamo počast Dariju Dugini koja je nedavno umrla, a veliki prijatelj Srbije. Neka je večna slava i hvala. Savezni sekretar NATO 1912-18. iz Beograda, Ivan Stanimirović, će vam se obratiti. Greš. Ajde, dobro malo glas. Mi pokazujemo da nismo zaboravili naše slavne predke, da njihove živote, njihove rane nisu bile uzaludne. Mi treba našim mladima, našoj deci, našim unucima da govorimo, da pokazujemo i primjerom i mestom i rečima da treba pretke poštovati, jer ko nema prošlost, ne može ni mnogo da očekuje od budućnosti. Hvala našem gostu iz Bratske Rusije, hvala predstavnici države i lokalne samouprave što su ovde. Tako treba da bude, država treba da pomogne, da se sećanja na pretke naše, zahvaljujući kojima mi živimo, radimo na svojoj zemlji i u slobodi. Slava večna našim precima, slava i tu.
Pukovnik Milorad Jeftić, pisac, ratni veteran Potomak, odlikovanog oficira iz Bedovinaca. Izvolite, pukovniče Jeftić. Ja sam ponosni potomak Milana Garibovića, učesnika Balkanskih ratova, Solunca, odlikovanog Karađorđevom zvezdom. Možda je to razlog što sam i ja nosio uniformu 40 godina, možda je to razlog što sam posvetio tri knjige Mačvi i učešću Mačve i Mačvana u Prvom svetskom ratu. Ovo danas je zrnce. Ja bih molio svakoga ko može da doprinese, da skuplja zrnce svako po Mačvi, po Toplici, da napravimo jedan kamen po koji će se svo zlo upereno prema srpskom narodu odbijati. Živjeli. Bravo. Potomak, inženjer Đorđević, organizator i najveći dobrotvor za sve ovo što se dešava. Zoran Đorđević, izvolite. Časni oci, uvaženi predstavnici Vojske Srbije, Ministarstva vlade Republike Srbije, poštovani predstavnici Bratske Ruske Federacije, dragi predstavnici Mačvanskog i Topličkog okruga, predstavnici opštine Bogatić i Prokuplje, braća moja Toplička i Mačvanska, poštovani prijatelji i graditelji spomenobeležja, potomci drugog i šestog puka, uvaženi poštovani predstavnici medija, draga deco iz škole, iz Budovinaca, pomaže Bogu. U ime potomaka učesnika bitke, zahvalan sam što smo se okupili da u slozi obeležimo 108 godina pobjede i odamo dužnu poštu palim ratnicima Topličkog gvozdenog puka za odbranu Mača i Srbije. Naši preci su na ovom mjestu krvlju svojom ispisivali najlepše stranice novije istorije braneći otadžbinu. Želim ovom prilikom da podsjetim na bratstvo Mača i Toplice. Od kralja Stefana Dragutina Nemanjića 1282. godine, dugo je 740 godina. Oslobodioca stare Srbije, istoričara, pravnika, vojskovođe Miloša Milojevića, počasnog građanina Niša, Prokuplja, Vranja, Kuršumlije 1878. godine, dugo je 144 godina. Bitke na Bregalnici, kada su Topličani trčeći po najvećoj vrućini 15 km u posljednji čas spasili Mačvane od podmuklog iznenadnog napada Bugara 1913. godine, dugo je 109 godina. Bitke i 108 godina pobjede Topličana na Limanskoj Adi 8. septembra, koja je promenila tok velikog rata i uticala na sudbinu Mačve i srpske vojske. Povlačeći se preko Albanije, dedovi su nam govorili da nismo imali saveznika na zapadu, koji su ignorantski gledali na tešku i stradalnu sudbinu srpske vojske. A pojedini su, osim neprijatelja, želeli da srpska vojska nestane kao i danas. Dedovi su nam govorili da nismo imali saveznike na zapadu, a imali smo samo veru u Boga i majke Rusije. Pretekli smo najgore samo zahvaljujući dragom Bogu i caru Nikolaju Romanovi. Solunci su nas zavetovali, pamtite i nikad ne zaboravite da mi Srbi imamo osim Boga i Rusiju uz nas. I zato neka je vera u Boga sloge da večno žive i pobeđuju Srbije i bratska Rusija. Slava i hvala ratnicima Topličkog gvozdenog puka. Slava. A sada podela blagodarnica zaslužnim, a upravo će to učiniti Zoran Đorđević, predstavnik Ruske Federacije. Thank you.
Zamolio bih predsednika opštine Milana Damjanovića da uruči blagodarnicu Slobodanu Đorđeviću. Đorđević, Slobodan, također šumarski inženjer, učestvuje u dobrovom radu na izgradnji spomenika sa sinom Vladom, kad su dali 11 dana neprekidnih i time da je Bogom odužio precima koji su dali život za slobodu Srbije. Molim dobitnika blagodarnica da se ove koveći fotografiju. Pevačka grupa Drina i možete izvesti pesmu Kapu moja šajkača. Kapo moja šajkačo, sijaš mi na glavi, sa ponosom nosim te.